Poštovani prijatelji, evo da vam se javim i da vam dam par savjeta vezano za putovanje. Ukoliko želite da putujete ovih dana za Europu, za svoj rodni kraj, znate sami da još uvijek ima restrikcija vezano za taj virus, koronavirus. Potrebno je izvaditi te neke testove. Za Srbiju se traži uglavnom taj antigen test, taj brzi test koji traži 48 sati, ali nije loše imati taj PCR za svaki slučaj. E sada, gdje se to može uraditi u Los Angelesu? Ima jako puno tih laboratorija koje to rade i jako puno tih urgent care ili šta ti ja znam. I svi oni u principu vole da naplate i to neki $150. A čak sam više, ja sam pitao nešto u komšiluku tamo u Long Beachu, neki orientalci, treba mi antigen test za putovanje i tako da, za putovanje to je $195 kao, a običan, kao običan je kao 150. PCR, ne znam, isto tako nešto 200. Mislim, ono, baš svi pokušavaju da izvuču neke pare iz cijele ove situacije. Što bi rekao neko, nekome rat, nekom brat, tako i ovaj koronavirus je mnogim ljudima doneo zaista jako lepe pare. Uzimajući ti nekakve testove i davajući vam te neke potvrde s kojima možete da putujete, s kojima možete da idete u restorane. Zamislite sad, mnogi restorani traže da im daš COVID test ukoliko hoćeš da sedneš da večeraš ili da pokažeš potvrdu da si vakcinisan. Malo sve bez veze, ali šta da se radimo, živimo u takvim uslovima. Tako da isto i onaj ko želi da putuje sada mora da ima, bez obzira što je vakcinisan, mora da pokaže taj nekakav test. Ja sam se raspitivao, pozvao sam neke svoje prijatelje da vidim šta, kako, gde se radi. Neko ko je skoro putovao i zahvaljujem se doktoru Neškoviću i Radi Bojović koji su mi dali jako dobar savjet. A to je, ima jedna ustanova koja se zove Total Testing Solution. To je, ja mislim, državna neka organizacija koju država finansira i plaća. Gdje se testiranje bukvalno radi iz kola, treba samo registrovati se online, dođete na licu mesta, dok dođete kući, rapid test će doći kao rezultat, a PCR test uglavnom stiže, hajde kažemo, za 24 sata i manje od 24 sata. I ono što je najvažnije, to se ne plaća ništa. Ukoliko imate osiguranje, osiguranje će to da pokrije, ukoliko nemate osiguranje, to pokriva država. Druga solucija, isto neka Same Day Health, to je neka isto mreža tih laboratorija i tih urgent cares. Tu se isto može raditi na osiguranje, s tim što se tu plaća $25. Ukoliko nemate osiguranje, ja mislim da je $150 taj test. Razgovarao sam tu s nekim ljudima koliko to košta i neki su plaćali pa i po $300. Ja, moj drugar je nedavno otišao u Srbiju, ja sam ga pitao gdje je radio, on je rekao da je išao na aerodrom, da je preko puta tih terminala, ima ta neka laboratorija koja to radi i to garantovano stiže na vreme, $150. Ja kažem, primaju osiguranje, pa kao ne znam da primaju osiguranje, ali u principu svi vole taj keš, svi vole pare. E sad, ko želi da putuje, sada su karte najjeftinije. Ko želi da putuje do Srbije, Hrvatske, Crne Gore i tako dalje. Znači, mogu karte da se nađu online, a mogu da se nađu i preko interneta, ne preko interneta, nego preko naših agencija. Ja godinama koristim Trip Designs, znači našu dragu Milicu, i ja sam preko njih bukvalno u roku od 2 dana, pa što sam morao da putujem hitno iznenada zbog zdravstvenih problema, kupio sam kartu za $650. $650 povratna karta Los Angeles, Beograd, Beograd, Los Angeles. Pored mene je sedeo jedan mlad čovjek, Arapin, koji je kupio možda par dana pre toga kartu. Doduše, on je putovao iz Phoenixa samo do Istanbula. It's out. Okay. Assalamu alaikum. My man. Nice meeting you. Ashraf. Al Yemen. From Yemen. From Jordan. From America, too. From Serbia. I on je platio kartu $1400. Ja nisam mogu da verujem, čovjek mi pokazuje, ja kažem, pa kako $1400, toliko je? Ne, kaže, toliko i koliko ostaješ 9 dana. Neverovatne su cene, nevjerojatno su razlike u cenama.
Tako da u svakom slučaju preporučujem da zovete neke od naših tih agencija. Prvo, ukoliko i naplate neki fee, neki 50-ak dolara, više nego što biste to možda našli na internetu, moje preporuka da se to uradi, jer može da dođe do promene. Promene leta, promene situacije i promene svega. Let preko Turske traje uglavnom 15 sati i oko 15 i po sati, zato što je konekcija jako brza. Znači, avion treba da poleti u 6:20 iz Los Angelesa. Tamo kad se stigne u Tursku, to je isto nešto 6:20 popodne. Razlika između Istanbula i Beograda je 2 sata, tako da u principu avion u Beograd treba da stigne oko 7:20, da kažemo, ajde. I sada, šta se desilo za moj put? Ja se već kao na brzinu spakovao i tako dalje. I kažem, daj da vidimo pošto imam onu aplikaciju FlightView, da pogledam kad će avion da poleti i vidim nešto delayed, kao šta je delayed? Umesto 6:20 avion će da poleti u 9:20. Zašto? Ajde da vidim koji je prethodni let, tek tad poleteo. Znači, došao je tu do totalnog poremećaja. Znači, ta moja veza, konekcija iz Beograda, u stvari prema Beogradu iz Istanbula, više ne važi. I ja sad šta da radim? Okrenem odmah moju agenciju i javi se ljubazna Milica i kaže mi, ej, desilo se to, međutim, oni su tebi automatsko prebacili to za let za sutra dan u 8:20. E sad, ja treba, znači, da prespavam, da provedem celu noć na aerodromu u Istanbulu, što se i desilo. Nije to tako strašno, jer ima tu varijanta, kompanija Turkish Airlines je dosta dobra. Znači, ukoliko bi došlo do kašnjenja, da je to možda 24 sata ili tako dalje, oni vam obezbeđuju hotel koji se nalazi blizu aerodroma. I preporučujem svim starim ljudima koji putuju da obavezno traže wheelchair, ta invalidska kolica, da vas prevezu. Iako se ja osjećam dosta mlad i dalje i radim dobro, ali ja sam ovaj put tražio i mogu vam reći da je vrlo korisno, jer taj aerodrom u Istanbulu je ogroman. I tu ima puno da se šeta, da se ide od gejta do gejta i plus, kao što smo mi došli ovo u Istanbulu u ponoć, par minuta posle ponoći, i pogledam na semaforu, kaže, za Beograd gate će biti određen tek u 6:50 ujutru. Ko će da čeka, ne znaš da ja čekaš. E sad, s obzirom da smo mi imali taj wheelchair, mi smo od aviona, kako smo izašli iz aviona, oni su nas vozili kolicima po aerodromu levo, desno, na 2-3 mesta, držali su sve vreme taj boarding pass i negde oko 5 sati ujutru su nas odvezli na taj gate koji će da bude, gde smo sačekali još jedno sat vremena i srećno došli u Beograd posle jedno, dve noći neprospavane i jedan ceo dan koji je prošao. Sve u svemu nije loše doći ovde, ja zbog zdravstvenih razloga već sutra krećem malo kod zubara, tako da će biti to 3 nedelje veoma efikasnog lečenja zuba i šta ti ja znam. Tako da, eto, to su savjeti. Vodite računa gde vadite te testove, ljudi su spremni da vas prevare, da vam uzmu pare. Evo, taj dečko iz Jordana koji je sedao pored mene, on je svoj test platio 250 dolara. Iako je US citizen, iako je sve živo, znači da je samo znao tu informaciju, mogu da prođe mnogo jeftinije. Ali šta da se radi? Iza mene je sedao drugi naš brat, pobratim Arapin, kojih ima sve više u Srbiji i na putu za Beograd je bilo jako puno tih Arapa, puno njih nisu imali ni pasoš, nego nekakve papire od nekakvih imigracionih vlasti, verovatno. On je platio svoj test 300 dolara. Tako su vremena, ljudi koriste situaciju, gledaju da vas prevare, da vas opljačkaju, da vam uzmu pare i to je jedini razlog zašto se ti testuju da sada još uvijek ne ukidaju. Pogledajte vi sad jedan avion u kome sam ja bio iz Los Angelesa koji ima blizu 400 putnika, pa neka bude po 100 dolara, pogledajte koliko to para. Koliko para se vrti u tom biznisu koji ne znam kad će da prestane. Nadam se da će prestati uskoro i da ćemo moći da živimo normalno i da ćemo moći da putujemo bez maske.
sve vas puno pozdravio. Ovo su snimci sa aerodroma u Istanbulu i ovo je sve snimljeno posle ponoći, znači bilo je negde oko 12:10 uveč. Znači ponoć je prošla i još uvek ima jako puno putnika i ima dosta tih letova koji su konekcija sa drugim destinacijama kojih je bilo, mislim, svuda u svetu. Dok smo sedeli u Los Angelesu, pored mene je sedela neka žena iz Bangladeša, onako starija i onako izgledali su mi, onako da kažem, jadno, staro, znaš, ono, i ništa specijalno obučeni. Kad smo ulazili u avion, video sam da su oni bili u onoj biznis klasi koja je koštala 5000 karta, ako se ide u Srbiju, ako se ide u neku drugu destinaciju, verovatno još više. Tako da nikad čovjek u Americi ne može da proceni nekoga ko je, ono, što kažu, bogat, a ko je sasvim prosječan. Vrlo, vrlo interesantne stvari. Znači, ja sam ovde od ponoći pa sve do 8 sati ujutru proveo na nekakvim stolicama. Ovde sada idemo na taj neki, da kažemo, sabirni centar gde su bili ti ljudi, svi letovi koji imaju konekcije, znači svi se ti ljudi dovode ovde i onda, pošto oni drže taj boarding pass, tu kartu za avion, znaju tačno kada ko treba da leti i sad oni koji su prioritet, njih odmah voze do tog gejta, ako nije čeka tu, ne sad, pošto smo mi u startu znali da ćemo čekati, evo to je to mesto. Ja sam, nažalost, morao da legnem malo na ove plastične stolice koje nisu bili baš tako ni udobne i da budem iskren, teško sam mogao i da zaspem bilo šta, ali umor je toliko bio savladao da je to strašno, jer to je već bilo skoro 24 sata od kako smo krenuli. Evo, ovde su dovodili sa raznih strana i sa ovim malim motornim kolicima i sa ovim malim golf carsom, gde mogu stane više. Evo, negde oko 5 ujutru oni su vas prebacili tu na nekakav taj zadnji gate gde treba da budemo. Stari, odveli su nas prvo do još jednog mesta koji je bliže, pa kasnije smo onda otišli na taj drugi gate. Inače, zaista je aerodrom ogroman. Jednom prilikom smo putovali to i smo ono jurili. Trebalo je otići, ja mislim, ono, baš se čovjek umori. Pogotovo još ako učeš neke stvari, nije lako. Sve o svemu, sada je nevjerovatno kako su cene karata avionskih jeftine. Jedino to je ostalo jeftino u ovom današnjem svetu, dok je sve ostalo suludo poskupelo. Znači, ja sam trebao da platim dva testa u Los Angelesu, $300, a kartu sam platio 650. Što, mislim, kad se poredi, ne može, nema tu poređenje, nema tu poređenje uopšte. A inače, zaista je jako dobro sve organizovano. Ja se divim zaista Turcima, mislim, nisam ranije volao nikada da letim s njima. Čak smo jednom prilikom imali kartu preko Lufthansa i pošto je let bio prebukiran, bila je varijanta, ukoliko želimo da se prebacimo na Turkish, da letimo sa njima. Ja sam rekao, ma ne, pa da mi napavim, idem preko Turske. A sad, posle ovih iskustava, ja ne bi išao više ni preko Nemačke, ni preko Švajcarske. Jeste da je ovde put malo duži, jedno sat vremena, ali je, kada je sve funkcioniše kako treba, kad nema kašnjenja, fantazija. Jer samo je sat vremena razlika između aviona iz Los Angelesa do Beograda ili kontra. Tako da je to zaista, ono, ne gubiš vremenu. Ja sam sad izgubio vreme, meni je sad preko 30 sati ceo ovaj let trajao, ali dobro, i to je neko novo životno iskustvo koji ćemo u životu imati uvek puno, uvek nešto novo snađe. E sad, bilo bi dobro da je meni ovo neko putovanje zadovoljstva, nego će to biti putovanje sutra kod zubara, pa da vidimo kako će to da traje. Lepo je, moram završiti te stvari. Rekao sam, u Los Angelesu su mi tražili preko 15.000 samo da startuju, a ovde se nadam da će to biti mnogo, mnogo jeftinije. Evo, pogledajte koliko je to veliki aerodrom. Mislim, to je, ja mislim, jedan od većih aerodroma u Evropi, možda i najveći u Evropi, onom tom nekom azijskom delu Istanbula, na granici Evrope i Azije, ali evo, to je bilo to drugo mesto gde smo sačekali možda još jednu pola sata
dok oni nisu saznali na kom gejtu će biti taj avion, a taj avion je bio u stvari na livadi, a pre livade je bio taj neki gejt iz kojeg smo ušli pravo u autobus. Već je počela neka kišica da pada, pa smo onda otišli do aviona. Veoma tesnog, smestili se i ajde piči do Beograda sati, nešto sati, 12 sati, 15 minuta, mislim, zaista. Avion brzo stigne, međutim, sve ovo dok uđeš u avion, dok izađeš, dok ovo, dok ono. Ja se sjetim uvijek jedne priče, davno kad sam bio dete, pa su dvoje ljudi razgovarali kao kako ćeš prići, da li možeš brže da stigneš kolima do Zagreba ili aviona. I sad cela destinacija je bila, recimo, kreće se sa Terazija, pa se ide tamo do nekog trga u Zagrebu. Mislim, pobedio on nešto išao kolima. Jer dok ti dođeš do aviona, dok ti se čekiraš, dok uđeš, dok avion poleti, dok sleti, dok izađeš, dok uđeš prevoz, dok tog rada i tako dalje, mislim, vremenski je to na neki način isto. Isto za te manje bliže destinacije. Ovo sad, Istanbul definitivno ne može da se poredi s time, ali definitivno je neki put lakše ići kolima ili, ne znam, nekim prevozom. Ali avion dosta dobar. E sad, problem je što mnoge kompanije limitiraju taj prtljag koliko možda se nosiš, a mi Balkanci nekako uvek smo preko granice. Dok smo čekali tamo da čekiramo naš prtljag, video sam jednog kako je vadio, boga mi, poprilično stvari i mora da vadi. Mi smo bili na samoj granici, ali smo merili pet puta i mnoge stvari su ostale kući koje nisu ponete, a trebale su da se ponesu, ali nažalost zbog restrikcije, jer ranije su nas deca pratila na aerodrom, pa ako je više, onda ima ko šta da vrati ovako. Ništa. Ima puno porodice, ima puno prijatelja ovde, rođaka. Svakom treba nešto doneti, poneti. Svi su naučili. Mislim, nije se toliko naučili, nego opet kad dođeš i ne vidiš nekog dugo vremena, a imaš neke stvari viška i tako dalje i želiš da poneseš i tako kupiš povoljno i sve u svemu. Ovo je pogled na Srbiju koja je prebogata zemlja, ali nažalost, kako sam došao, već sam počeo slušam te neke žalopojke i na vlast i na život i na sve živo. Kako je navodno sve živo prodato, da li je prodato, da li nije, kako narod, mnogi se muče, što je tačno. Međutim, mnogi su dolazili ovim avionom u Beograd, a pre toga su bili na Sejšelskim ostrovima i to je bila veća grupa ljudi. To su sve bili naši ljudi, tako da definitivno je svet u Srbiji podeljen poprilično podeljen po pitanju imovinskog stanja. Neki koji su se snašli žive mnogo dobro i bogato, a neki koji nisu, boga bi jedva sastavljaju kraj s krajem i muče se i dan danas. Ali to je svuda tako, tako i u Americi, tako je i u Srbiji, pa verovatno i u nekim mnogim evropskim zemljama gde žive naši ljudi. Neki su se snašli i stvorili su veliku imperiju, a neko se muči. Ja kad čujem priče neke, jednu priliku ću sad pokušati da snimim to, da su neki naši mladi ljudi došli sa turističkim vizama bez ikakvih papira, napravili vozačke dozvole za kamione, počeli da voze kamione, kasnije su rentali neke, kupili, proširili se i sada oni daju svoje plate svojim vozačima po 5-6 hiljada dolara mesečno.